Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je emisija Otvoreni studio televizije Trstenika. Naš i vaš gost večeras je predsjednik Skupštine opštine Trstenik, gospodin Gerasim Atanasković. Gospodin Atanasković, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalci. Evo, s obzirom na to da ste vi večeras prvi put gost Otvorenog studija posle izbora, ja ću u nekoliko rečenica reći vašu biografiju, pa ćemo onda preći i na naš večerašnji razgovor. Gerasim Atanasković, diplomirani inženjer poljoprivrede, rođen je 22.6.59. godine u Velikoj Drenovi, živi na porodičnom imanju u Stragarima, osnovnu školu završio u Velikoj Drenovi, a srednju poljoprivrednu u Aleksandrovcu, poljoprivredni fakultet u Zemunu na odseku prehrambena tehnologija, smer konzervisanje i vrenje. Od 2012. do 2015. godine radi kao izabrano lice na radu u opštini Trstenik, kao član opštinskog veća zadužen za poljoprivredu. Odbornik je u Skupštini opštine u dva saziva, oženjen, otac dvoje dece. E pa, gospodine Atanaskoviću, posle ove vaše kraće biografije, 24. juna preuzeli ste funkciju predsjednika Skupštine opštine Trstenik. Pa da kažemo, evo ukratko, neki kratak izveštaj, tako da kažem, o radu Skupštine za ovih nešto više od 5 meseci. Pa dobro, ja moram da kažem da je meni izuzetna čast da kao predstavnik, odnosno na predlog Srpske napredne stranke, sam predložen i izabran, naravno uz glasove koalicionih partnera, postavljen na mesto predsjednika Skupštine kao najveće i najvažnije institucije u opštini Trstenik, da sam uspeo da, čini mi se, kvalitetno i odgovorim zadacima koji su postavljeni ispred mene kao kandidata za predsjednika i izabranog predsjednika Skupštine opštine. I s obzirom da su izbori održani 24.2016. godine, a da je krajnji rok bio za zakazivanje Skupštine bio 24.6.2016. godine i da je Skupština zakazana u faktički zadnjem roku za konstituisanje, predamnom i mojom strankom i koalicijom je stavljen jedan ozbiljan zadatak da u vrlo kratkom roku odradimo nešto što je bilo neophodno odraditi kako ne bi došlo do određenih problema i mislim da smo mi prošli taj probni test i da smo uspeli da sve odradimo onako kako je to bilo neophodno i onako kako je bilo potrebno, kako bismo zadovoljili sve zakonske norme, kako bismo konstituisali zakonodavnu, odnosno izvršnu, zakonodavnu i izvršnu vlast, kako bismo ispunili sve preduslove da Skupština bude konstituisana u zakonski predviđenom roku, što je i prvi preduslov bio da počnemo i da krenemo da radimo sa konstituisanjem izvršne vlasti i svim drugim stvarima koje je bilo neophodno raditi. Za ovaj period doneto je i dosta važnih odluka. Pa kako da ne, mislim, svaka promjena vlasti zahteva mnogo tih procedura, odnosno i svih stvari koje treba uraditi kako bi ta zakonodavna, kažem, pre svega, a onda i izvršna vlast krenula da funkcioniše u pravcu izbora novih članova, odnosno izbora predsjednika opštine, zamjenika predsjednika opštine, članova opštinskog veća. Mislim, to je sve ono što je trebalo uraditi da bismo mogli da kvalitetno i radimo, odgovorimo tim zadacima koji su postavljeni, predviđeni zakonom o lokalnim izborima, statutom i pravilnikom opštine Trstenik. Evo, 24. juna, rekoh, preuzeli ste ovu funkciju, pa recite nam nešto o zatečenom stanju kada ste došli na mesto predsjednika Skupštine opštine Trstenik. Kako ste vi sve to sagledali? Pa moram vam reći da sam zaista bio uplašen. Ne samo za sebe, ne što se mene lično tiče, ja hvala Bogu, uvek mogu i da se vratim i bilo gde i bilo kad, to uopšte nije bio problem. Ali sam se uplašio za mene, moje kolege iz Srpske napredne stranke, za koalicione partnere, za nas koji treba da podelimo odgovornost za budućnost ovog grada, za funkcionisanje javnih preduzeća, za funkcionisanje javnih ustanova, za funkcionisanje zdravstva, školstva, svega toga što je trebalo obezbediti u narednom periodu. Sagledavši to stanje koje smo zatekli, definitivno sam, kažem, bio uplašen, a sve zato što smo imali malo vremena da u vrlo kratkom roku sagledamo šta je to šta nas čeka, šta je to šta treba da odradimo i videli smo da je definitivno tamo jedan opšti haos. Na samom primopredaji vlasti,
Dobili smo uveravanja da na računu opštine Trstenik trenutno ima 40 miliona dinara. I zaista je bilo 40 miliona dinara. Međutim, mi smo znali u tom momentu, znajući kako budžet funkcioniše, kako se budžet puni i prazni, bilo nam je jasno u tom momentu da je to novac onaj koji je ostao od momenta raspisivanja izbora do momenta dok ustanovljenja vlasti. To je taj novac koji je u tom vremenu niko nije mogao da potroši. Međutim, pa kažemo, ajde, u redu, možda će to nam i pomoći za taj prvi moment da krenemo da radimo, a onda ćemo videti šta i kako dalje. Međutim, već prvog dana nakon konstituisanja Skupštine nama su stigli računi od 10 miliona dinara na račun valorizovanih menica koje je po osnovu dugovanja za gas ispostavljeno i to je upravo ono što ja na sednicama Skupštine govorim, da je došla kazna za naš izbor na ova mesta. Ma kako se mi zvali, neko je osetio potrebu da nas kazni. Čak je i predvideo predradnje, potpisao je menice koje su bile, znači, protivzakonito, potpisane bez pravnog osnova. I ja to uporno ponavljam na sednici Skupštine opštine, pokušavajući da animiram javnog pravobranioca, čija je dužnost da, čuvši to na sednici Skupštine opštine, preduzme određene mere, ali izgleda da to neki shvataju da je to upereno protiv njih, da je to nešto lično, da je to nešto tako. Ali ako je nešto protivzakonito, onda je protivzakonito, neko ko to treba da istraži i utvrdi, to je samo signal onome koje to treba da odradi, a ne upereno protiv onog koje to uradi. Ja hoću da sve bude javno, transparentno i sve to što budemo ovde rekao i što govorim na sednicama Skupštine opštine, sve mora da bude potkrepljeno validnom papirologijom, dokumentacijom i svim ostalim. Pitaću vas i kakav je odnos vladajuće većine u odnosu na opoziciju? Sada se opet vraćam na onaj skupštinski deo. Možda sam to i malo čas trebala da vas pitam pre ovog pitanja, ali evo da kažemo i taj deo. Pa evo da vam kažem iskreno, ja kao predsednik Skupštine, meni je u principu i zadatak da peglam te odnose, da se tako izrazim, između vladajuće većine i opozicije koja ima i zadatak da nas kritikuje, da nas napada, da nam ukazuje na to šta mi ne radimo dobro, da kritikuje sve to što misli da ne radimo i to je legitimno pravo. Nemamo apsolutno tu nikakvog spora, ali imamo problema sa tim da umeđu vremenu u pripremi Skupštine, s obzirom da se Skupština gleda u jednom satu ili mi je radimo u 5 sati tamo po utvrđenom dnevnom redu, iza te Skupštine stoji ogroman rad koji treba, odnosno predradnje koje treba da uradimo kako bismo tu Skupštinu pripremili, izveli na najbolji mogući način, sproveli sve one odluke koje treba da sprovedemo, izglasamo i donesemo, kako sutra ne bismo imali zakonskih konsekvenci, kako ne bismo imali problema sa nekim rešenjima koje nisu u okviru Zakona o lokalnoj samoupravi, po pravilniku, po poslovniku i to je nešto o čemu mi vodimo računa u pripremi sednice. Pre svake sednice mi naravno održavamo odborničke klubove gde su prisutni kako odbornici, odnosno šefovi odborničkih grupa iz vladajuće koalicije, tako i šefovi odborničkih grupa iz opozicije. Imamo problema sa tim da na tim odborničkim klubovima pruženu ruku saradnje prihvatamo sasvim uredno i tu nemamo nikakvih problema, tu smo mi odlični prijatelji, odlično sarađujemo, nemamo nikakvu potrebu za tačkama dopunom dnevnog reda, nemamo nikakvih kritika na račun vlasti, nemamo potreba da dobijemo adekvatne i odgovarajuća pitanja, kako bismo mi u pripremi sednice mogli da pripremimo adekvatne i odgovarajuće odluke, jer ja kao diplomirani inženjer nisam pravnik. Imam sekretara Skupštine koji je pravnik, koji mi pomaže u radu i čitava služba koja radi taj skupštinski posao, ona mora da potraži određene odgovore od nadležnih službi koje su kompetentne da daju validne i kvalitetne odgovore.
i sve se lepo dogovorimo na odborničkim klubovima, dođemo na sednicu Skupštine i onda počinje opstrukcija, počinje sve ono što bismo najmanje želili, a mogli smo sve to što je obstrukcija i što oni misle da je trebalo, da dogovorimo na tim sastancima odborničkih klubova, da to pripremimo materijal, odradimo i stavimo kao tačku dnevnog reda. Međutim, očigledno je da neko ovde pokušava da sitnim politikanstvom, da bacanjem magle u oči, da bacanjem peska u oči izaziva tamo neke i incidente i da pokušava da opstruira nas i ovamo, da pokušavaju na razne načine da nas zamajavaju, da prosto jednostavno gubimo vreme oko nekih beznačajnih stvari, ne vodeći računa o tome da moramo da uradimo neki posao koji mora da uradimo, da mora da brinemo o tome da sprovedemo određene odluke i da svi zajedno da donesemo neke zaključke, predloge, šta god već, da bi ova vlast i ova skupština i ovaj grad i svi u njemu bolje funkcionisali i imali koristi od toga. Predsjednik opštine Trstenik i njegov zamenik subotom primaju na razgovor naše sugrađane koji im iznose probleme. Da li je to praksa i kod vas i da li se i vama obraćaju naši sugrađani po različitim nekim pitanjima i iznose šta ih to muči u svom životu? Što se mene tiče, ja subotom ne primam građane i nedelje. Kod mene građani dolaze svakodnevno, nema najavljivanja, kod mene može samo bilo koji građani u bilo koje vreme da dođe, sačekat će onoliko koliko bude trebalo dok prethodna stranka ili neko iz službe ili neko iz zakonodavne vlasti ne bude izašao iz kancelarije i ne budemo završili taj sastanak. Jedna stranka svakako mora da sačeka dok druga bude u kancelariji i nakon toga mi možemo da razgovaramo. Onog dana kad ja nisam ili kad sam službeno odsutan, mi evidentiramo te ljude koji su se tog dana javili. Sutra dan ih pozovemo telefonom i oni dođu na taj zakazani sastanak. Tako da smo, evo, u julu mesecu recimo imali 90 osoba koje su bile pored svih drugih obaveza, pripremama Skupštine, raznih drugih tekućih problema i nekih stvari koje smo morali da radimo u organizacionom, u projektnom, u bilo kom drugom delu, nijedan građan nije vraćen, a da mu je rečeno da danas neće biti primljen, da će morati da dođe sutra. To praktično onda svakako podrazumeva da subotom i nedeljom nisam morao da predsednik opštine i zamenik predsednika opštine, oni imaju izvršnu vlast, imaju potrebe da da budu odsutni odlaskom za Beograd na neke sastanke ili tako dalje, da zbog sastanaka kolegija svega drugoga moraju da zakazuju i da odlažu te razgovore sa građanima. Ja nemam te takve obaveze, tako da više vremena imam i više vremena posvećujem građanima koji žele da sa mnom razgovaraju. I na što se oni najčešće žale? Koje to najčešće probleme iznose? Pa iskreno da vam kažem, mnogo problema ima onih koji nisu u nadležnosti Skupštine opštine Trstenik, mene kao predsednika i moje službe u kojoj radim. Međutim, moja je obaveza da te ljude koji traže pomoć od mene, a svakako ja sam nadležan, da angažujem određene službe koje treba da te probleme reše. Ja zaista ne ulazim, ako je reč o Komstanu, ja ne želim da rešavam problem Komstana. Ali ih uputite kome mogu da se dalje obrati i da rešite problem? Uputim ih normalno u Komstanu, uputim kod direktora javnog preduzeća koji je nadležan i koji mora da pokuša da reši te probleme. Ono što je interesantno, a svakako izazvalo je pažnju javnosti, jeste što se sada po prvi put javno iznose plate direktora javnih preduzeća i ustanova. Nekako verujem da je to i uvek interesovalo građane, a time su, eto, sada posebno zadovoljni. Pa vidite, ja se, ajde da kažem, politikom bavim, mada ja ne smatram da sam neki političar i da je to za mene politika, ali hoću da kažem da sam u politici 26 godina. I hoću da kažem da je po prvi put u parlamentarnoj istoriji i Trstenika i Srbije uopšte građani Trstenika imaju priliku da znaju kolike plate imaju kako u zakonodavnoj vlasti, predsednik Skupštine, zamenik predsednika Skupštine, sekretar Skupštine i svi ostali
ova izabrana i postavljena lica. Isto tako i važi za postavljena lica, za predsjednika opštine, za predsjednika, zamenika predsjednika opštine. Ako smo već mi koji smo, ajde da kažem, mogli to i da tajimo i kako god, imali potrebu da građanima opštine Trstenik kažemo koliko su naše plate, osetili smo potrebu da moramo da građanima opštine Trstenik kažemo koliko su plate direktora javnih preduzeća i ustanova, s obzirom da su oni javna preduzeća koje je osnovala opština Trstenik, da smo mi, da su ona nama nadređena, a mi smo podređeni građanima opštine Trstenik. Tako da smo po prvi puta, kažem u parlamentarnoj istoriji, omogućili građanima opštine Trstenik da saznaju lične dohotke kako javnih funkcionera, javnih ličnosti, izabranih, postavljenih lica, i mislim da je to jako dobra stvar, kako ne bismo ovde polemisali o tome ili pravili neke insinuacije, baratali nekim ciframa koje su možda ili blizu i daleko od stvarnih. Građani jasno znaju da je plata predsjednika opštine 72.000, nemojte me sad držati tačno za reč koliko je to dinara, ali znači 72.000, možda nekih 100 ili 200, 300 dinara više, apsolutno je nebitno, da je predsjednika Skupštine isto toliko, zamenika nešto manje, a onda dođemo u koaliziju da imamo plate direktora javnih preduzeća koje su bar za 10% ili do 15% veće nego što je to. Pa mislim, nikad nije to bila praksa da više ima ima podređeni od nadređenog, a u skladu sa preporukama i premijera i vlade Republike Srbije i svega toga što ova vlada pokušava da uradi u javnom sektoru, je sasvim normalno da mi pokušamo da rešimo i te probleme ovde na tom lokalnom nivou, rukovodeći se svim time što je i premijer i vlada dala nama kao preporuku. Ja bih sada zamolila kolegi iz režije da pripreme jedan marketing blok dok mi odgovorimo na sledeće pitanja, a kasnije i da pređemo na pitanja gledalaca. Vi ste najavili da će naknada, jednokratna naknada za novorođeno dete ili novorođeno decu, biti veća nego što je to bilo u prethodnom periodu. Da li će to biti i kada? Da, ja sam najavio. Najavio sam da radimo na tome. Znači, službe rade na tome da nađemo načina, da te naknade za svako rođeno dete budu povećane u rasponu od 10 do 15.000, odnosno 10 do 15.000 ili od 10 do 20.000. Znači, sve će to zavisiti od analize službi koji rade taj deo posla, koji su zadužene za te referate. Oni će nama dati stručnu analizu koliko je potrebno para izdvojiti u budžetu u narednoj godini za to. Da li će to biti 5.000 ili 10.000, zavisi, kažem, opet od tih analiza, ali će svakako biti. Gledat ćemo da to svakako bude 10.000 i moramo da nađemo pare u budžetu, odnosno da nađemo tamo, da nađemo mesta gde ćemo morati da smanjujemo, da bismo u tom delu povećali, i zaista to je prioritet i to, evo kažem, gotovo sigurno da će to biti, ali u kom iznosu vidjet ćemo već kad budemo izveli tu matematiku i kad matematika kaže neke svoje pokazatelje. Pa kada možemo da očekujemo da će biti sve to završeno? Kada će moći da se zna iznos? Možda početkom godine kad se završi planiranje budžeta i svega ostalog, ili mlade majke, kad mogu to da očekuju? Hvala Bogu da imamo mnogo mladih majki i neka se one ne sekiraju. To ćemo očekivati svakako 17. decembra. Najverovatnije ćemo to saopštiti i pripremiti svu potrebnu dokumentaciju, sve potrebne dokumente za donošenje takve odluke, i krenut ćemo da to sprovodimo, predvidit ćemo svakako budžetom i sprovodit ćemo od 1. januara 2017. godine. U novu godinu sa novim beneficijama, ili tako? Svakako. Samo neka mlade majke rađaju decu. Sada ćemo napraviti jednu kraću pauzu, a posle prelazimo na pitanje gledalaca. Srcem možete reći sve. Medeno srce. Podelite ljubav. Ne
neke stvari se nikada ne menjaju. Toplina doma, radost praznika. A neke traju i menjaju se da bi postale još bolje. Kamin Dormo. Tradicija topline se nastavlja. Srećni praznici. Alfa Plam. Te zdravstvenih problema. Zaboravite ružno iskustva prepunih čekaonica i dođite kod nas. Poliklinika Medikus, doktor Rada, SVS. Opšti medicinski pregledi, internistički, kardiološki, ginekološki, svi ultrazvučni pregledi i Doppler krvnih sudova. Kojima zdravlje ima i nadu, kojima nadu ima sve. Poliklinika Medikus, doktor Rada, SVS. Kažite yes! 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 Flipskome moraš da kažeš yes! Od sada i novi ukus, Vitanova kupina. Vitanova, žitarice i voće, pionir. Specijalna bolnica i mesto za odmor i opuštanje. Rezervacije na vrnicispa.rs ili na 036 618 860. Merkur, Vrnjačka banja. Akreditovana radionica za tahografe Jugoprevoz Kruševac. Pregled i popravka analognih i kalibracija digitalnih tahografa. Izdavanje uverenja o ispravnosti. Radno vreme, radnim danom i subotom od 7 do 15 časova. Zakazivanje telefonom. Akreditovana radionica za tahografe Jugoprevoz Kruševac. Da li ste znali da u našoj laboratoriji možete uraditi kompletan spektar analiza iz oblasti biohemije, hematologije, tumor markera i hormona, bakterija, virusa, sve vrste briseva i urino kulture? Knjižara Atrium, fotokopiranje, štampanje i koričenje, školski pribor, kancelarijski materijal, kožna galanterija. Knjižara Atrium, tržni centar, ulici Živadina Apostolovića, broj 5, iza televizije. Daj jednu desetku. Sa lukom? Svašta. Sa sodom. Ako ne znaš šta je raj, soluj desetku povećaj. Joj, ovo nije samo raj, ovo je žutki špriceraj. Vreme je za desetku. Vino Župa Aleksandrovac. Evo, poštovani gledalci, vraćamo se ponovo u studio, nastavljamo naš razgovor. Nešto više od 5 mjeseci kako ste u vlasti, kako ste to zadovoljni rezultatima koje ste postigli za ovo, da kažem, kratko vreme? Pa evo, ja moram da kažem da nikad nisam zadovoljan. Uvijek može bolje i mora bolje i svakako ćemo raditi bolje, ali s obzirom da smo tamo gde je potrebno obezbediti sredstva za kapitalne investicije, za neke ozbiljne zahvate, kako na nekim putevima, kako u vrtićima, školama, bilo gde, s obzirom da smo nasledili u direkciji dug od 100 miliona, s obzirom da smo morali da odradimo određena reprogramiranja, da smo morali da iznađemo određena sredstva da deo duga vratimo, platimo u zakonom, odnosno predviđenim rokovima, onako kako je to ugovoreno, moram da kažem da smo zaista zadovoljni onim što smo trenutno uradili, a uradili smo mnogo toga. Žao mi je što mnogo to ljudi, odnosno tih ljudi iz opozicije i čak i neki koji su i naši koalicioni partneri, pa i neki naši odbornici ne prepoznaju i ne vide. Ali je zaista, s obzirom na zatečeno stanje, s obzirom na ono u kakvoj smo situaciji bili, da smo morali brzo i efikasno da radimo, da smo odradili zaista mnogo posla, da je tu tom prilikom
investirano i mnogo novca. Ja bih samo naveo rekonstrukciju škole u Počekovini 30, odnosno 15 miliona dinara. Rekonstrukcija Živadinove škole 9 miliona dinara. Živadina Postolović 6 miliona dinara. Sanacija klizišta u Jasekovici 15 miliona dinara. Magistralni put Stopanja, i to nam je zaista ponos i dika da smo u sprezi sa republičkom vlašću, uz pomoć građanina koji je možda i nepoželjan bio nekada u Trsteniku i čak bio i nepoželjan na toj trasi puta kroz Stopanju, kroz centar Stopanje, od jednog opšteg rugla napravili nama i Stopanjcima za ponos ulice, trotoare i sve ono što prati tu infrastrukturu. Kreće rasveta i to će zaista biti jedna dika i ponos za svakog onog prolaznika našeg i onih sa strane, kad budu svraćali u jednu od onih pečenjara. A žao mi je, nadam se da će neko iz opozicije da to primeti i zapazi. To je već njihova stvar, ali idemo dalje. Znači, odrađen je put Tobolac Stopanja, 18 miliona dinara, 2 kilometra asfalta, Popina Dublje 18 miliona dinara, sanacija dva pružna prelaza koji niko nije primetio, a eno, zaista je sad mnogo elegantnije, lepše. Dobro, vozači primećuju sigurno. Pa ne verujem, neki primećuju, a neki zatvaraju oči, ali verovatno osjećaju. Odrađeni su poljski putevi. To isti oni putevi koji su rađeni po partijskim i svakim drugim kriterijima. Birali su ih tamo gde su njihovi partijski puleni. A onda sve to što su radili su naopako, da sam dva puta morao da idem u Beograd u ministarstvo, da to popravljam i da na kraju to odradimo. I ako je neko primetio, a svakako je primetio, da to više nisu oni izvođači koji su nekad bili, sada su neki drugi, oni večiti izvođači radova u opštini Trstenik, sada su neki drugi novi, ne znam ni ja koji su to bili, nije ni važno, ali svakako nisu oni. I sve je to završeno, odrađeno onako kako su oni planirali, jer zaista drugačije nije moglo, moralo da se radi po tom planu i programu. Među svim tim putevima, simptomatično je da u Velikoj Drenovi nije bilo ni jednog puta, da u Stragarima nije bilo ni jednog puta, da nije bilo puta u nekim velikim selima kao što je Medveđa, kao što su još neka druga sela. Neću da ovde imenujem sela, hvala Bogu da je u tim selima urađeno i nemam ništa protiv toga. Gde god da je urađeno, hvala Bogu da je urađeno. Imamo rekonstrukciju hale sportova, 5,5 miliona, pardon. Kancelarija za mlade, 600.000 sa republičkog nivoa. Kancelarija za mlade nam je bila opština Trstenik. Tamo su se mladi skupljali, tamo su pokušavali da rade projekte, tamo oni zapravo nisu ni imali gde da se okupe i da funkcionišu kao kancelarija za mlade. To je svašta ličilo, samo ne na tu kancelariju. Nadam se da su kolege odbornici i su iz opozicije, iz nas, od naše vladajuće koalicije, primetili da su urađena dva nova igrališta, Lozna i Grabovac. Da je u planu da se uradi igralište u Ribniku. I to u vrlo kratkom roku, po mnogo nižim cenama nego što su se nekada radili. Primetili su svakako da je odrađeno jedno veliko ruglo iza opštine Trstenik, tamo pored katastra, da je to sad jedan lepa parking prostor koji, nažalost, nije dovršen, ali je nedovršen zbog toga, zbog neodgovornosti nekih ljudi koji će morati da plate cenu svoje neodgovornosti unutar našeg sistema. Primijetili ste da je taj projekat isprojektovan na 1.200.000. Bili ste prisutni, Goca? Da. A da smo mi sve to kresali, odradili za 600.000. Hoću da kažem da smo neke stare navike
pokušali da ovde menjamo. I menjat ćemo. I menjat ćemo. Još nismo ni zagrebali u opštinsku upravu, još nismo krenuli da čistimo tamo ovaj trulo tkivo. Evo, ja ću sada da najavim da ćemo u vrlo kratkom roku službu za javne nabavke kompletno da promeni. To je trulo tkivo ove opštine. I to mora da se amputira. Dovešćemo sasvim nove ljude koji mora da rade posao u interesu opštine Trstenik, a nikako poslove u interesu izvođača radova ili bilo koga drugog. Ma kako se on zvao i ma kako on bio. Hoćemo pomenuti još nešto? Hoćemo svakako. Svakako, još nismo ni počeli. Dobro, imamo mi dovoljno vremena da ja kažem da, recimo, je urađena kanalizacija u Obrena Antića. Ja zaista i ne znam gde je ta ulica Obrena Antića, ali to košta 7 miliona dinara. Ka muzičkoj školi. Hvala, ali svejedno gde je, važno da je urađeno. Znači, imamo sanaciju vodovodne i toplovodne mreže. Naši građani mogu da primete da se to trenutno radi. Evo, radi se ovde blizu. Da je urađeno jedno ruglo. Ruglo Trstenika. Ja Čairi smatram kao deo Trstenika i zapravo to oni jesu. Pejovac, Trstenik, Čairi, to je jedna gradska celina. I nadam se su primetili asfaltiranje puta, polaganje novog asfalta i tamo ranije nije moglo da se prođe, moglo je jedino na konju. Sada će to biti jedna dobra ulica, dobro pripremljena i nadam se da će Čaireni biti zadovoljni time. Ja im želim da uživaju u toj ulici. Odrađena je trim staza, opet u saradnji sa Kancelarijom za mlade, sa višim nivoima vlasti, za 450.000. Taj projekat je bio mnogo veći, ali je to na skupštini, odnosno na sednici skupštine opštine Trstenik, odlično apsolvirao direktor sportskog centra i ne bih tu ništa dodao. On je sve to lepo, jasno, decidno objasnio, tako da ja ne bih širio ovu temu. Znači, odrađen je takođe put u Starom Trsteniku, doduše 150 metara, ali je ipak nešto. Ulica Osaonici, 250 metara, trotoari, ulici Svetog Save, 1.500.000 dinara. Gornja Crničavra, urađen je potporni zid i počela izgradnja mosta. Finansira opština Trstenik u saradnji sa meštanima. Vraćanje dugova mesne zajednice, 3 miliona dinara. Možda su to neke dugovi za neke pumpe od ranije, ne znam, zaista ne znam strukturu, ali radilo se na koritu Ljubostinske reke na pozive intervencije građana, Rajnac put kroz selo, ulica u Grabovcu 150 metara, takozvani sokak, košarkačka igrališta u Stragarima, Velikoj Drini, Pejovcu i Medveđi. Radit će se najmanje još 5 igrališta i do kraja naredne budžetske godine ni jedno igralište ne sme da bude bez košarkaških tabli, bez rekvizita koje su neophodni na tim igralištima da bi se deca bavila sportom. Tako da mogu reći da zaista nije mnogo. Želeli bismo svakako mnogo više i zato radimo na tome da u narednom periodu otvorimo kapitalne investicije. To su upravo one investicije o kojima opozicija želi da ih nametne kao temu. A evo, ja ću da ovom prilikom iskoristim i kažem da smo mi u prethodnom periodu, ako ste primetili, a svakako ste to propratili vi kao televizija i građani opštine Trstenik, naročito ljudi koji rade na zelenoj pijaci, kako u onom delu tamo koji mi nazivamo Buvljak, i ovoj zelenoj pijaci i oni koji rade okolo te zelene pijace, oni su primetili da smo mi po prvi put u istoriji opštine Trstenik radili, odnosno odradili neka javna slušanja, javne raspravke na temu zelene rekonstrukcije, zelene pijace. Odnosno na temu razmatranje projekta rekonstrukcije zelene pijace. Odrađen je
kompletan projekat, odnosno idejni projekat rekonstrukcije zelene pijace, koji se sastoji iz tri faze. To je onaj projekat koji je pre mnogo godina započeo da se radi. To je onaj projekat koji sam ja pokrenuo i preuzeo na sebe odgovornost, pošto niko nije bio u stanju da se nosi sa tim, doveo do druge faze, a onda sam otišao na prinudno čekanje na jednu godinu i nisam bio u stanju da ga dovršim. Čim sam se vratio, dao sam zadatak da taj projekat, odnosno idejni, dovedemo do kraja. On je doveden do kraja. Bila su tri javne rasprave koje su bile jako konstruktivne. Mnogo su pomogle i nama i budućim korisnicima kako zelene pijace, tako i onog dela drugog, kao i dela lokala koji će se graditi na tom delu. I ajde da kažemo da za sada kako stvari stoje, da još gotovo nismo ni doneli definitivnu odluku kakva će, koji će to tip investicija biti, da li će to biti greenfield investicija, da li će to biti investicija javnog partnerstva, da li će to biti neki kombinovani model. Moram da kažem da postoji mnogo zainteresovanih, poče od onih ljudi koji tamo rade na toj zelenoj pijaci, na toj buvljoj pijaci, koji rade u lokalima okolo, kako i nekih investitora koji žele da odrade kompletnu rekonstrukciju zelene pijace, a da onda iz toga, ali kažem, sve će to biti javno, transparentno, Skupština opštine i će doneti odluku u kom pravcu će da ide to finansiranje i izgradnja zelene pijace, ali ćemo svakako, nadam se, u sledećoj godini krenuti da to radimo, sprovadimo onako kako je to predvidjela direkcija po fazama, prva, druga, treća faza, i nadamo se da do kraja godine imamo jednu apsolutno novu, najsavremeniju i najlepšu pijacu u regionu Kruševca, Rasinskog okruga. Juče je naš grad posetio ministar odbrane, je li tako? On je, čini mi se, čest gost Trstenika, pa nekako se samo pitanje nameće, reklo bi se da ste uspostavili dobru saradnju i dobru sponu sa republičkom vlašću. Pa svakako, mi zaista smo pre svega dugogodišnji saradnici u svim partijskim aktivnostima koje smo sprovodili i kao opozicija i kasnije kao na republičkoj nivou vlast, mi ovde opozicija, pa konačno smo nekako uhvatili korak i nadam se da je i Trstenik zajedno sa nama uhvatio korak sa republičkom i svakom drugom vlasti. Nažalost, u prethodnim godinama smo uvek bili u nekom raskoraku, za razliku od naših dragih Kruševljana i ostalih, koji su uvek nekako hvatali korak sa tom republičkom vlastom. Evo, mi po prvi put smo sada u prilici da imamo otvorena vrata u svim ministarstvima, da imamo odlične saradnju sa svim ministarstvima, i moram da kažem da po prvi puta, odnosno evo imamo i jednog poslanika iz naše vladajuće koalicije, imamo drugog poslanika iz opozicije koji narod, odnosno građani opštine Trstenik će videti gore gledajući te skupštinske zasedanja, videće ko zapravo doprinosi gradu Trsteniku, ko šteti gradu Trsteniku, zvao se on kako god da se zvao. Ja moram reći da zaista što se tiče moje partije, odnosno Srpske napredne stranke, imamo izuzetnu osobu koja izuzetno radi svoj posao u Skupštinskom parlamentu, i ne samo u Skupštinskom parlamentu, nego i tu negde okolo Skupštinskog parlamenta, da sve one stvari koje mi treba da odradimo, a ima mnogo toga koje su još u začetku, koje su još u toj ideji, otvara nama vrata, i pored toga što mi imamo i neke naše lične i svakakve partijske kontakte. Tako da evo mogu da najavim da smo pri kraju završetka jednog ozbiljnog posla koji smo odradili u oblasti poljoprivrede, a to je da, samo molim kalemare da me ne drže za reč, još uvijek to nije konačna verzija, da ćemo u narednom periodu, da smo odradili svu potrebnu dokumentaciju, pripremljene radnje, određene kontakte, hvatali te, eto kažem, naše ljude gore, držali za reč iz predizbornih kampanja, ubeđivali ih da to što mi
želimo da subvencionišemo proizvodnju loznog kalemova i voćnih sadnica je sasvim nešto što je realno, normalno, što nama treba, što bi njima koristilo. Ubedili smo ih, dostavili potrebnu i validnu dokumentaciju, razgovarali sa njima, evo, 6 meseci, maltene, od prvog dana. Mislim da to privodimo kraju i da će naši kalemari u narednom periodu konačno ući u sistem Ministarstva poljoprivrede kao subvencionisana proizvodnja, što će biti prvi put u istoriji da kalemarstvo bude prepoznato od Ministarstva poljoprivrede kao nešto što je proizvodnja koja je namenjena izvozu, koja nama ovde puni budžet i nama i republičkoj vladi. Nažalost, to neće biti u onom iznosu koji smo mi tražili, neće biti ni u onom iznosu koji oni žele da nam daju, ali mislim da ćemo se naći negde tu na pola puta. Ostaje da definišemo još koliko će to biti. Našli smo načina da iz tog programa za poljoprivredu koji je predviđen za subvencionisane, našli smo momente gde su ta sredstva nepotrebna. Ona će u okviru tog pravilnika biti stavljena u taj deo budžeta koji je predviđen u ovu vrstu subvencionisane i računamo da ćemo u narednom periodu evo, u narednom budžetu ta sredstva biti predviđena i da ćemo moći da računamo na njih u narednoj godini. Evo, ja predlažem da napravimo još jednu kraću pauzu, pa onda nastavljamo dalje. Srcem možete reći sve. Medeno srce. Podelite ljubav. Neke stvari se nikada ne menjaju. Toplina doma, radost praznika. A neke traju i menjaju se da bi postale još bolje. Kamin Dormo. Tradicija topline se nastavlja. Srećni praznici. Alfa Plam. Bez zdravstvenih problema. Zaboravite ružne iskustva prepunih čekaonica i dođite kod nas. Poliklinika Medikus, doktor Rada, SVS. Opšti medicinski pregledi, internistički, kardiološki, ginekološki, svi ultrazvučni pregledi i Doppler krvnih sudova. Kojima zdravlje ima i nadu, kojima nadu ima sve. Poliklinika Medikus, doktor Rada, SVS. Kažite yes! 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 Flipskome moraš da kažeš yes! Od sada i novi ukus Vitanova kupina. Vitanova, žitarice i voće. Pionir. Specijalna bolnica i mesto za odmor i opuštanje. Rezervacije na vrnicispa.rs ili na 036 618 860. Merkur, Vrnjačka Banja. Akreditovana radionica za tahografe Jugoprevoz Kruševac. Pregled i popravka analognih i kalibracija digitalnih tahografa. Izdavanje uverenja o ispravnosti. Radno vreme, radnim danom i subotom od 7 do 15 časova. Zakazivanje telefonom. Akreditovana radionica za tahografe Jugoprevoz Kruševac. Da li ste znali da u našoj laboratoriji možete uraditi kompletan spektar analiza iz oblasti biohemije, hematologije, tumor markera i hormona, bakterija, virusa, sve vrste briseva i urino kulture? Knjižara Atrium. Fotokopiranje, štampanje i koričenje. Školski pribor. Kancelarijski materijal. Kožna galanterija. Knjižara Atrium, tržni centar, ulici Živadina Apostolovića, broj 5, iza televizije. Daj jednu desetku! Sa lukom? Svašta! Sa sodom!
Ako ne znaš šta je laj, soluj je srcu kome žal. Joj, ovo nije samo raj, ovo je žutki špricelaj. Vreme je za desetku. Vino župa Aleksandrovac. Poštovani gledalci, vi pratite emisiju Otvoreni studio televizije Trstenik. Naš i vaš gost večeras je predsjednik Skupštine opštine Trstenik, gospodin Gerasim Atanasković. A mi u ovom delu emisije sada postavljamo gospodinu Atanaskoviću i vaša pitanja. Imamo dosta pitanja, gospodine Atanaskoviću. Dosta pitanja je stiglo, pa evo krećemo odmah. Gledalac iz Trstenika kaže, s obzirom na činjenicu da preduzeće Energetika toliko dugo posluje sa gubitkom i da se i dalje dugovi uvećavaju, isplate zarada kasne više meseci, a direktor preduzeća i dalje na toj funkciji i da predsjednik opštine javno ističe da se delatnost preduzeća odvija po planu, pitam se koji je to plan. Tako glasi pitanje. Ja iskreno da vam kažem, mene glava više boli od Energetike, a naravno i sve nas. Mi smo ti koji moramo da pokusamo sve ono što je neko drugi skuvar. Što se tiče Energetike, bavili smo se danima i danima analizom Energetike kao preduzeća koje u ovom trenutku duguje 600 miliona dinara. 85 miliona pred grejnu sezonu duga za gas. Sa nerešenim problemima, platama radnicima, sa dugovanjima koja su za nas neverovatno velika, ne znajući pri tome načine da ta dugovanja rešavamo, smanjujemo ili šta raditi sa njima. Međutim, ja moram da budem iskren i reći ću to što sam govorio i prilikom sklapanja koalicionih sporazuma, što sam rekao i mojim partijskim kolegama i opštinskom odboru i svakom kome je uopšte pitao o energetici. Energetika je godinama i godinama vođena u ovom pravcu. Svakako postoje tu nekih realnih i drugih okolnosti koje su je vodile u tom pravcu. Ali ima mnogo više svih drugih. Raznih neodgovornih ponašanja u poslovanju. 1992. godine, kada je dug Energetike bio 20 miliona, ja sam tadašnjem direktoru iz neke X partije bio veliki oponent, isto kao što sam u ovom trenutku i sadašnjem direktoru veliki oponent. I ne postoji ni jedna sednica kolegijuma direktora i ni jedna sednica opštinskog veća da ja i on ne provedemo bar 15 do 20 minuta u polemikama, a bili ste prisutni tim polemikama, bar onoliko puta koliko ste vi izveštavali sa sednica opštinskog veća. Mislim da u tom trenutku sklapanja koalicije nama Energetika, mi nismo imali čoveka u stranci u koaliciji koga smo toliko mrzili da mu damo Energetiku u ruke i da mu damo tako vruć krompir. Evo da budem iskren i prema građanima i prema koalicionim partnerima i prema sebi i prema svima. Smatrali smo da svako ko je i ono što je skuvao i treba da pokusa. Ono što je krenuo da radi mora da dovrši, da li će to biti pozitivno ili negativno, vidjet ćemo. Smatrao sam da u određenim trenucima treba preduzeti određene korake u tom pravcu u kom bi želeo naš gledalac, a i ti radnici koji su ostali trenutno bez posla i oni koji ostaju tamo, da Energetiku onda kada je to bilo moguće rešimo na kvalitetan i adekvatan način, onda kada smo doneli odluku o promjeni
strategije grejanja u opštini Trstenik, što je podrazumevalo da energetika ide u stečaj, a da se formira novo preduzeće i opet ponavljam ono što sam pričao na Skupštini. Međutim, propustili smo jednu veliku priliku, po zakonu je to tada bilo moguće, ali nam je u tom trenutku bilo samo važno to da našeg prijatelja, kuma, rođaka, ne znam koga više, ili nekog poslovnog partnera ili velikog biznisena, uvedemo u poslu snabdevanje gasa, ne računajući pri tome šta će se desiti sa energetikom, šta će se desiti sa gradom, šta će se desiti sa svime. Time propuštena je jedna velika šansa, nažalost više to nije moguća varijanta. Moguća je varijanta da sadašnji direktor pokuša da ovaj dug krene da smanjuje. To što su radnici otpustili, nismo je otpustili mi kao nosioci ove koalicije, kao oni naši koalicioni partneri. Oni su otpuštani već 10 ili 20 godina unazad. Nama je pripala ta neugodna i, da budem iskren, tužna stvar da ljude moramo da pošaljemo na čekanje. Pripala nam je i ta stvar da moramo da tražimo način zakonom uokvireni kako pare sa republičkog nivoa preneti na lokalni nivo, da bi njima bile isplaćene zaostale plate, kako bi bile isplaćene otpremnine koje su obećane i koje kasne već, ali je neko neodgovoran, obećao nešto što nije smeo da obeća, znajući kako to teško ide i da je procedura koju treba sprovesti do momenta isplate jako komplikovana. Zato što u ministarstvu još uvek sede neki bivši kadrovi koji opstruiraju sve ono što bi moglo da nas škodi Srpskoj naprednoj stranci i nama ovde, i ne samo nama ovde, nego i mnogim gradovima Srbije, i zato što nisu bili toliko obazrivi, mi dolazimo u poziciju da u ovom trenutku lažemo te ljude. Što je najgora moguća varijanta. Morali smo da ljudima predočimo, ali svakako će ti ljudi biti nadoknađene sve te zaostale plate, isplaćene otpremnine, kao što će i kao što ste videli da je na prethodnoj sednici Skupštine opštine dat je signal upravnim i nadzornim odborima, pogotovo upravnom nadzornom odboru energetike, da izvrši analizu i procenu finansijske situacije u preduzeću i da na osnovu toga primeri plate kako radnicima, tako i direktoru. Shodno postignutim rezultatima u radu, i tu nemamo dilemu i to ćemo svakako pokrenuti u narednom periodu. Žao mi je što u nadzornim i upravnim odborima sede ljude koji ne shvataju da oni upravljaju preduzeće i da su oni odgovorni za poslovanje preduzeća, a da je direktor u tom preduzeću samo izvršioc. Upravo su to i bila sledeća dva pitanja. Dokle će direktor energetike da prima najveću platu u opštini i kada će biti plati i otpremnine u energetici, jer narod nema hleba da jede. Vi ste upravo... Evo, ja kažem da ne znam dokle, ali će sigurno primiti. Ali znam da više neće primati tu platu. A, to je... Nadam se da je gledala zadovoljna. Ja preskočih jedno pitanje. Da li gospodin Atanasković može da proveri regularnost socijalnih davanja, odnosno da li svi zasluženo primaju socijalnu pomoć, jer u praksi ima neverovatnih primjera? Ja, da vam kažem iskreno, ja to ne mogu da proverim. Ja nisam istražni organ. Postoje u ovoj instituciji, u ovoj državi, opštini ili kako god je, da postoje nadležne institucije za koje rade te stvari. Ja, gledalac može da se obrati njima da oni to istraže. Ja zaista, iako bih imao volju, ja ne bi bio stručan da to odradim. Naš gledalac koji se potpisao kao starosedelac pita da li građevinska inspekcija ima nadležnost da reaguje kada neko u starom gradskom jezgru, kao što je ulica doktora Milunovića, pod parolom rekonstrukcije ruši stari objekat
i zauzima deo trotoara i to u blizini opštine, da li dalje ima nedodirljivih pojedinaca? Da, nedodirljivih pojedinaca nema. I neće ih i biti. I oni koji su do sada bili nedodirljivi, i čiji predmeti stoje u fiokama našeg javnog i pravobranilaštva, učinit ćemo sve da te predmete aktiviramo. Slučajno su zatureni, morat ćemo da podsetimo neke nadležne institucije da su u obavezi da rade svoj posao, da srede malo fioke, da vide šta je to što se tamo u fiokama slučajno zaturilo, da stave na sto i da krenu da rešavaju. Pa makar to bio i ja kao Gerasim Atanasković, nemam problema sa tim, znači nema nedodirljivih, nema samo da kažem još jednu stvar vezanu za to pitanje, a stvar je, odnosi se na to da zaista ne znamo čemu se tu radi. Ja molim gledalca da već sutra, evo od 7 časova, dođe kod mene, da ja proverimo zajedno, pozovemo nadležnu službu koja to radi, ona će dati validno objašnjenje. Ukoliko građanin, odnosno, ne bude zadovoljan tim odgovorom, onda ćemo tražiti neka druge odgovore na drugim mestima i zaista nemam problema. Znači, može sutra u toku dana da se ovim povodom javi, onda ćemo pozvati nadležne službe da one kažu svoje mišljenje i da vidimo zaista o čemu se tu radimo. Bojan Petrović ima dva pitanja. Prvo je, da li predsjednik Skupštine, gospodin Atanasković, može da bude inicijator da se smanji ekološka taksa? Pa svakako da. Svakako da, ali u ovom trenutku ja ne mogu da kažem da li je to u nadležnosti opštine ili nadležnosti Republike ili ima tu preplitanje nekih stvari u vezi sa ekološkom taksom, ali zaista i on može od 7 i 15 minuta da bude sutra, da pozovem, da ja pozovem služba koja radi to, odnosno oni će već reći šta se tim povodom može uraditi, da li je to realno moguće ili ne i ukoliko postoji nekih mogućnosti, uopšte nemamo problema sa tim. Drugo pitanje, gospodine Petroviće, da li postoji inicijativa da se napravi most između Velike Drenove i Počekovine? Pa da vam kažem iskreno, ja kažem u ovom trenutku ne. Ne može. Ne postoji ni jedan normalan razlog da se to radi. Ne zato što nije potreban taj most između Počekovine i Velike Drenove ili Stopanje i Selišta ili uopšte premoštavanje Morave. Zato što u ovom trenutku je to nerealno i, kažem, glupo raditi. S obzirom da se radi koridor 11, da treba ovde da se radi put Preljina Pojate, da ta dva koridora kada budu završena, realno je očekivati da dođe do spajanja ta dva koridora. Kada se bude radilo spajanje ta dva koridora i radio taj Moravski koridor koji je neophodan kako bi povezao ta dva magistralna, odnosno ta dva autoputa, jer jednostavno vezuje i put prema Crnoj Gori, sve je to. Znači, neophodnost povezivanja ta dva puta će doneti mostove za premošćavanje Morave u tom delu i tu. To je realno očekivati i, kako ja stvari vidim, realno moguće. Sve drugo je, ako bih sad rekao moguće, slagovi. Gledateljka iz Trstenika pita zašto je lošije grejanje ove godine u odnosu na prošlu godinu. Pa da budem iskren, ja živim u selu i nešto nisam ni primetio da je grejanje nešto lošije nego prošle godine, a nisam primetio ni da je bolje. To je pitanje svakako za direktora energetike i zahteva neku analizu nekih naših službi. Mi nemamo problem sa tim da angažujemo ljude koji vrše merenja temperature u stanovima, zgradama i javnim ustanovama. Mi ćemo, ja mogu da obećam da ćemo izvršiti ta merenja i da ćemo utvrditi da li je to zaista bolje, gore, ali svakako ćemo utvrditi kako je to u ovom trenutku. Građani Pevca koji su stariji i nemaju automobile pitaju
Ako smo bili zapostavljani od svih dosadašnjih lokalnih vlasti, da li postoji šansa da dobijemo prevoz preko Jugoprevoza? Evo ja ću da im odgovorim da će, razmišljali smo o tom problemu i našli smo jedno kvalitetno rešenje, bar onako kako ja i moje kolege vidimo tu stvar. Mi želimo zapravo da omogućimo kako mladima, tako i starima, tako i onih srednjih godina, tako radnicima petoletke, tako i nekim kupcima na zelenoj pijaci, da omogućimo malo bolju komunikaciju sa tim centrom grada i tako dalje. A da sve to stavimo u funkciju malo i turizma i atrakcije i svega toga što prati jednu stvar, znači doneli smo odluku da na tom pravcu u narednoj godini obezbedimo funkcionisanje jednog vozića, kažemo, koji će ispuniti sve ove funkcije, koji će raditi na toj relaciji, nama služiti kao jedna turistička atrakcija, služiti da radnike preveze na posao ili sa posla, da naše građane koji žele da prošetaju do Ljubostinje ili gde već preveze na toj destinaciji, znači razmišljali smo na tom planu i sigurno ćemo to uraditi, a pored toga će svakako to nama koristiti kao jedna gradska atrakcija ovde u turistički ili bilo koje druge svrhe. Rada Anđelković iz Trstenika pita i kaže u stvari da je u aprilu doneta odluka o maksimalnom broju zaposlenih u vrtiću. Trenutno ima 130 zaposlenih. Šta će se po tom pitanju raditi? Tipičan primjer člana upravnog odbora pita predsednika Skupštine šta je njemu činiti u vrtiću. Tipičan primjer onoga o čemu sam malo pre govorio. Koliko je meni poznato, gospodin je u upravnom, ili kako se već zove, nadzornom odboru. Ne mogu da budem siguran, kažem, izvinjavam se, jer ne mogu da popamtim sve. Mnogo ima i nadzornih odbora i upravnih odbora i svega toga, ali tačno znam da jeste u tom upravnom odboru, naravno ispred kolektiva, čini mi se, ne ispred lokalne samouprave. I onda bi ja to njemu mogao da postavim kao pitanje, a ne on meni. I to je upravo ono što sam ja govorio. Da upravni i nadzorni odbori javnih preduzeća nisu svesni svoje odgovornosti, svoje funkcije i svojih obaveza. Ali ćemo to ispraviti svakako u narednom periodu. Mišković, ministar Trstenika, pita da li je uopšte opština uradila nešto za bolesnike od multiple skleroze i da li postoji bilo kakva šansa da se bolesnici od ove bolesti leče u Vrnjačkoj, a ne u Ribarskoj banji. Može li se napraviti neki ugovor? Zaista, ja ću sa doktorom zdravstvene ustanove razgovarati na tu temu. Nisam u materiji, neću da pričam nešto o čemu ne znam mnogo, ali onaj ko razume ovu materiju će svakako dati. Ja molim gospodina također da ili pismenim putem, ili da može da se javi, da mi odgovorimo. Pretpostavljam da je možda vezana za ovu bolest i može... Može i ona doći kod vas, je li tako, na razgovor? Ne, mogu ja da odim i kod nje ako ima problema sa multiple sklerozom. Apsolutno nije problem. Ali da vam se javi. Ali ćemo u svakom slučaju razgovarati na tu temu i ja ću joj ponuditi validan odgovor od kompetentnog čoveka koji može da da pravi i adekvatan odgovor. Dobro, gledalac iz Trstenika pita kad je Trstenik imao dve ulice, imao je javni WC i javno kupatilo. Da li ova vlast ima u planu da izgradi javni WC u Trsteniku? Pa koliko je meni poznato, u okviru zelene pijace će svakako biti predviđene su ne jedan nego više javnih WC-a. Javno kupatilo možda i dobra ideja, ali ćemo to svakako predložiti direkciji i javno komunalnom preduzeću Komstan, saslušati njihovo mišljenje i možda, kažem, ali zavisi šta budu oni procenili i oni kakvu analizu budu napravili. Ako smatraju da je to normalno, potrebno i da ima neku svoju funkciju, zašto da ne? Isti gledalac pita da li je u planu kružni tok na prelazu za Pejovac i kada će biti izgrađen, ako je u planu? Pa, koliko je meni poznato, u planu su dva kružna prelaza. U toku ove godine će svakako jedan od njih krenuti sa realizacijom. Sad koji će to biti, da li prema Pejovcu ili ovaj gore prema Osaonici, zaista ne znam, ali će svakako biti jedno kružno prelaz.
Još jedno pitanje od istog gledalaca, da li će Trstenik dobiti porodilište ili samo akvapark kao što je to radila bivša vlast? Pa dobili smo, nažalost, akvapark, izgubili i porodilište. Porodilište, o tome svakako ne odlučujemo mi kao lokalna samouprava, mada bismo voleli da odlučujemo i voleli da imamo ovde porodilište, ali ja mislim da o tome odlučuju neke više instance, da je tu neophodno da oni odrade određene analize i procene da li je to zaista nama, svakako nam je neophodno, ali da li je, ima realni osnov za postojanje pored porodilišta u Kruševcu, Vrnjačkoj Banji, Kraljevu i tako dalje. Kada će Komstan prestati sa tužbama građana? Postali su kancelarija za pisanje tužbi, imaju preko 5000 tužbi i postoji, kaže gledateljka iz Trstenika, postoji bolji način da se poboljša naplata usluga. Tako, postoji bolji način. A svakako to nisu tužbe. Pa hoće li biti nekog drugog načina? Pa biće svakako drugog načina, ali onog trenutka kad direktori javnih preduzeća shvate da oni nisu Bogom dani i da nisu tu zato što su mnogo pametni ili zato, nego zato što smo ih mi iz Skupštine opštine Trstenik delegirali, izabrali i postavili. Pokušavaju da budu individualci, pokušavaju da rade onako kako oni misle da rade. Ako oni žele da tako rade, oni će morati da osnuju svoja preduzeća i morat će da rade onako kako oni budu hteli. Ali će u buduće morati da rade onako kako mi iz lokalne samouprave, iz zakonodavne i izvršne vlasti, budemo tražili, zahtevali, svakako mi ne želimo da upravljamo njihovim preduzećima, ali će oni morati da se malo bolje ponašaju prema građanima ove opštine, a to imamo pravo da tražimo. A to znači da nije rešenje napisati tužbu, skinuti odgovornost sa sebe i mislim da će im u narednom periodu prvi korak na tom putu biti razgovor sa građanima, da će im biti reprogramiranje dugova, dogovori, pravljenje određenih sporazuma, a onda posle neizvršavanja određenih obaveza građana, nakon svih ovih pretkoraka, biti krivičnih tužbi. Što je po meni neki normalan i put ovaj koji će zadovoljiti gledateljku iz Pejovca, ako se govori. Gledalac iz Pejovca pita da li je moguće da se dovede još neki kablovski operator u Trstenik? Zaista, ja nisam u struci, malo znam o tome, ali eto, može i on da dođe, pa... Članica Komisije za rodnu ravnopravnost ispred Narodnog pokreta Srbije, Sofija Pantelić. Evo, ja ću izdvojiti jedan deo, s obzirom na to da je malo duže pitanje. Pitam vas da li je moguće da moćna i velika stranka kojoj pripadate nema u opštinskom sastavu obrazovano i zainteresovano lice po pitanju rodne ravnopravnosti koje bi vas zastupalo u Komisiji za ravnopravnost polova. Za sada vaši predstavnici su održali samo konstitutivnu sednicu. Smatrate li da je to u redu i šta nameravate da preduzmete u cilju aktivnijeg rada tela za rodnu ravnopravnost? Što se tiče Srpske napredne stranke, bar 500, ajde da budem skromniji, imamo 100 kvalitetnih ljudi koji mogu podjednako dobro da rade taj posao, da budu jako požrtvovani i da taj posao odrade onako kako bi to trebalo. Ako neko misli da je posle mene potop ili njega potop, ako on nije, a debelo se preporučivao u nekom prethodnom periodu pre izbora u te komisije, pa onda plasirao nama neke programe, preporučivao se debelo da bude, verovatno misleći da to jedino pripada toj osobi koja evo sad kritikuje nekog drugog. Koliko mi je poznato, gospođa je već godinama u toj komisiji. Ona je radila u toj komisiji, verovatno je napravila određene pomake u tom pravcu. Mi smo smatrali da je ona uradila sasvim dovoljno. Hteli smo da to
dignemo na jedan viši nivo. Smatrali smo da kao predsjedniku komisije damo šansu čoveku koji je možda nekim lapsusom ligva ili bilo čega, možda jednim neopreznom izjavom, povredio neke grupacije unutar našeg društva, pružili priliku da okaje svoje grehe, da se zalaže kako za rodnu ravnopravnost, tako i za svaku drugu ravnopravnost. I slobodan sam reći da je to bila moja ideja. I na moj nagovor i ubeđivanje ta osoba je predsjednik te komisije ili radnog tela, odnosno kako god možemo je zvati i ovako i onako. Izabran je javnim glasanjem, konstituisana je ta komisija, izabran je zamenik predsjednika, predsjednik. Ako je neko mislio da je on baš taj koji je to trebao da bude, ili predsjednik ili zamenik predsjednika, ja se izvinjavam, ali mislim da tu ništa nema problematično u celoj toj priči. Čak sam ja gospođu Sofiju u nekoliko navrata i primao i razgovarao i omogućavao tehničke i materijalne uslove da ona sa nekom svojom idejom dobije moralnu i materijalnu pomoć kako bi organizovala određene aktivnosti vezane upravo za ovu rodnu ravnopravnost i grupu zvanu Peščanik ili kako se već zove, zaista sam zaboravio, ne mogu da sve informacije apsorbujem u ovom momentu jer mnogo ih je, ali je to moj, nadam se, zadovoljavajući odgovor. Gledateljka pita i kaže, često vas na Skupštini prozivaju da ste krivi zbog nefunkcionisanja protivgradne zaštite. Da li je to zapravo tako ili vi imate neko drugo objašnjenje za to? Pa dobro, ako ljudi gledaju televiziju i sad svakako je bilo prozivanje. Ali ja zaista nisam hteo da odgovaram na prozivke. U vreme dok sam ja bio član opštinskog veća dužen za poljoprivredu, uvek je bilo dovoljno raketa, blagovremeno nabavljenih raketa, u sve zakonske procedure otežavajuće koje su otežavale ovaj postupak i nabavke, i javnih nabavki, i isporuke, i svega toga. I mi smo prvi možda, među prvima u Srbiji, krenuli sa nabavkom protivgradnih raketa iz budžeta, iz programa za poljoprivredu. Imali smo odličnu saradnju i sa ministarstvom, Ministarstvo unutrašnjih poslova kom je to trenutno pripadalo i sa radarskim centrom u Srnju i zapravo, ali sam ćutao i nisam odgovarao na pitanja jer ja ne želim polemike, želio sam materijalne dokaze da sam ja zaista radio na tome i evo izgrađena je automatska protivgradna stanica na teritoriji sela Počekovine, što neko ne želi da vidi protivgradnu stanicu ili mu ona možda i smeta tamo ili šta već, to je njegov problem, ali to je automatska stanica, jedna od osam u Srbiji. Ta protivgradna stanica je mogla svejedno da bude u Čačku, Kragujevcu, mogla je da bude u nekim mnogo većim gradovima sa mnogo većim uticajima na republičku vladu. Ali svakako je nekim aktivnostima i svačim nečim, a možda i time što su nas prepoznali kao jedne od boljih u prethodnom periodu u vezi protivgradne zaštite i svega toga, možda i to razlog da je ta stanica baš građena u Trsteniku, a sasvim slučajno u Počekovini. Ali nije sasvim slučajno u Počekovini, nego zato što su tamo postojali neki tehnički, neki drugi uslovi koji su zahtevali da ona ima dobru optičku vidljivost, neke druge uslove i zaista je tu odrađena u sve poteškoće o trošku države, o trošku svega. Opštinu Trstenik je ona koštala zakup zemljišta od 10 kvadratnih metara na period X. Gledateljka iz Trstenika kaže, iskoristila bih ovu priliku da se zahvalim Gerasimu Atanaskoviću za pomoć koju mi je pružio sa svojim prosjekom ocena 7,9 ne bih dobila smeštaj u studentskom domu. Zbog teške materijalne situacije dom je bio neophodan. On je ipak učinio da to postane moguće i da ja nastavim školovanje i hvala mu.
kaže jedna naša gledateljka. Svakako, znam za problem, ali ja zaista, eto, tu devojku ne poznajem, kao i njene roditelje. Znam da je iz Grabovca. Igrom slučaja, to dete je na istom fakultetu sa mojim bratanicama. Saznavši za taj problem, pokušao sam da pomognem i hvala Bogu, eto, sve je u redu, neka je njoj sretno studiranje, daj Bože da ona završi to, ništa ona meni ne treba da zahvaljuje, ali dobro, ona je osetila potrebu i ja sad ne želim da ovde kažem, bio sam konsultovan da li uopšte treba da to ovde i čitamo, da li ona treba da šalje tako nešto, ali sam rekao, ne, ako ti imaš tu potrebu, ja uopšte nemam problem i ne želim da znam ni kako se, znam tačno kako se zove i sve podatke, jer normalno sam to morao da znam, ali ne želim da znam ni kako se zovu njeni roditelji, ni bilo šta. Hvala Bogu da je sve bilo kako treba. Evo, i da kažemo da ukoliko neko sumnja u autentičnost ove poruke, može da se obrati redakciji televizije Trstenik. Ja to lično se uveri da ovo poruka zaista postoji. Svako, postoje tamo na mailu podaci i to ništa ne smije. Meštani Odžaka kaže, tačnije pita, da li je u planu da se pročisti Odžačka reka, jer parcele uz nju plave i prilikom najmanje kiše? Zaista ne znam u ovom trenutku odgovora, ali isto važi, evo, sutra u 9 sati ili u 10 sati, posle svih ovih koji sam pozvao nešto ranije, može gledalac da dođe, da malo vidimo, da opet pozovemo neke službe koje će da daju neke predloge i odgovore i to je to. Slobodan iz Bogdanja pita da li su izdvojena sredstva za mesne zajednice za nasipanje poljskih puteva? Što se tiče poljskih puteva, to je jedan program koji se radi iz Ministarstva za poljoprivredno, odnosno iz Uprave za državno poljoprivredno zemljište i program koji traje godinama. Mi smo iz tog programa u godinama dok sam ja vodio sektor poljoprivrede u opštini Trstenik, radili u proseku 20 do 30 km puta godišnje u tom iz tog programa. To je program gde Ministarstvo poljoprivrede 50% sredstava daje kao nepovratna sredstva, a opština, odnosno lokalna samouprava je dužna da 50% investicije obezbedi sopstvenog budžeta i u ovoj godini smo, nažalost, odradili možda nekih 5 kilometra puta u vrednosti nekih 5 miliona, ranije je to bilo 20 miliona, jako mala sredstva, manji obim radova, nadamo se da ćemo u sledećoj godini sve to što nam je uskraćeno u prošloj i preprošloj godini, da iskoristimo i da tražimo povećanje tih sredstava, jer uvek se u tom programu jednom smrkne, a drugom svane. Nama se, eto, smrkavalo u periodu od 2 godine, nadamo se da ćemo u narednoj godini dobiti najmanje 20 km puta. Učinit ćemo sve da budemo i uporni i dosadni i da angažujemo sve neke kapacitete kako bismo zaista i eto odgovora na pitanje. Gledateljka koja živi u ulici Obrena Antića pita kada će da se betonira ulica u ulici Obrena Antića u Špicu gde su vršeni radovi vezani za toplovod. Kaže da im stvara velike probleme. Rešit ćemo probleme, ali ćemo svakako pre toga morati da konsultujemo direktora direkcije Zorana Radisavljevića, a onda ćemo već vidjeti. Radojko Dobičanin iz Odžaka pita da li postoji mogućnost da se spomen ploča povodom 200 godina školstva malo promeni vizuelno? Ja zaista ne znam. Vidjet ćemo, angažovat ćemo također muzej ili ko je već nadležan i ko malo bolje zna ovu materiju, da nam da neke sugestije, ako je to, preduzit ćemo svakako neke radnje i uradit ćemo onako kako to bude zakon nalagao i kako je to moguće. Milovan Nikolić u Pejovcu je oštećena kanalizacija u dužini od 50 metara i plavi oko 5 hektara zemlje. Započeli su radovi pa obustavljeni. Kada će biti nastavljeni? Čini mi se da sam razgovarao na tu temu, nisam siguran, ali evo može da i taj gledalac da dođe, da jasno vidimo, a čini mi se da je i bio, pa da je to jako veliki problem i godinama problem koji niko nije mogao da reši, ali vidjet ćemo, ajde da pokušamo da mi budemo baš ti koji ćemo taj problem da rešimo. Evo jednog pitanja, pa eto da kažem da nije baš prijatno pitanje, ali ja ću ga postaviti. S obzirom na to da vaša supruga radi u Namenskoj, vi ste u opštini, vaš sin takođe, gledateljka pita da li ćete još nekoga zaposliti. Meni je jako prijatno pitanje. Zaista se radujem ovo pitanju i
uopšte nemam nikakve neprijatnosti u vezi sa ovim pitanjem. Naprotiv, hoću da kažem da moja supruga radi u Namenskoj 30, možda i 35 godina, da je evo, imala uslov za onih 5 godina pred penziju u vreme kada je Namenska bila u raspadu, da je čak mogla da uzme otpremninu i da po tom osnovu ode u penziju i tako dalje. Što se toga tiče, tu ništa nisam mogao da utičem, kako da pomognem, tako ni da sprečim. Pre nego što smo se i uopšte oženili, ona je tamo radila, tako da ja ne vidim tu nikakvu niti zaslugu, niti neku otežavajuću okolnost po moju političku karijeru, koja je svakako pri kraju, ali što se mene tiče, ja smatram da sam ovo mesto na kome trenutno jesam zaradio za 26 godina mog opozicionog delovanja, saradnje sa strankom koju su ranije vodili Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. I srećan sam da sam bio član te stranke i srećan sam da sam bio vizionar. Srećan sam da sam za 26 godina opozicionog delovanja i svega onoga što je nosilo to sa sobom i što sam ja izneo na mojim leđima, nakon pobede na izborima zadnjim, predložen opet od mojih kolega koji su prepoznali moj rad ovde unutar stranke na terenu u Trsteniku, a vi ste svakako primetili da sam celu kampanju izneo na štakama. Tako da smatram da je ovo mesto na kome trenutno ja sam apsolutno zaslužen, zarađen krvavim radom od 26 godina. Srećan sam da Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić nisu izneverili i srećan sam zato što su potvrdili da sam u vreme kada su oni bili crne ovce u Srbiji, ja imao viziju da su oni ti koji će preporoditi Srbiju, a Srbija trenutno ide u dobrom pravcu. Mnogo je nerešenih problema, mnogo je taloga koji treba očistiti, ali to više nije ona Srbija. Ovo je neka druga Srbija, kao što više ni Trstenik nije onaj Trstenik, ovo je neki drugi Trstenik, a ovo će biti neki treći Trstenik, samo nam treba malo vremena. Što se tiče mog sina, ja moram da kažem da sam u lokalnu upravu u zadnjih, evo, ovih 6 meseci angažovao 10 do 15 ljudi, zaista nisam brojao, mladih ljudi koji su došli do duše kao volonteri po istom osnovu po kome i moj sin, sa željom da dobiju priliku da odrade stručnu praksu, da sebi stvore priliku kako bi mogli da polože taj državni ispit. U pitanju su pravnici, ekonomisti, neki vaspitači, zaista više ne znam, ali sam se svakako boreo do poslednje kapi krvi i želeo da oni dobiju priliku da uče, da zadovolje neku zakonsku normu i pritom sam im rekao da ne mogu da očekuju da možemo da im jednu kafu damo u opštini besplatno. Deca su to prihvatila, neki su od njih perfektni i svi su perfektni, nema tamo lošeg. Nema lošeg, kao što nisu loši ni na svim drugim mestima gde sam pokušao da pomognem i pomogao, kao što ćemo u narednom periodu apsorbovati još nekoliko kako pravnika, ekonomista, kojima je potrebna stručna praksa da bi sebi stvorili šansu da sutra mogu ravnopravno da konkurišu na nekim konkursima. Mi nemamo pravo da hendikepiramo ni jedno dete, bilo ono moj sin ili nekog partijskog aktiviste iz Velike Drenove, neko dete koje je debelo učestvovalo u kampanji na nekoj drugoj stranci, koje je bilo čak i kandidat za odbornika ili čuvar kutija, šta god već,
Neko je smatrao da je to hendlim. Ne, i to dete je dobilo šansu. I to je živa istina, to možete proveriti. Što u ranijem periodu je samo moglo da se gleda u američkim filmovima. U Trsteniku to nije moglo da se desi. Naš gledalac Mita pita da li gospodin Atanasković može da utiče na komunalnu i saobraćajnu policiju da uvedu red u divljačkom parkiranju na zelenim površinama i trotoarima. Kao što je meni poznato, mi nemamo komunalnu policiju. Komunalna policija je privilegija velikih gradova. Mi ne ispunjavamo uslove da možemo da imamo komunalnu policiju, ali svakako imamo komunalnu inspekciju. Moguće da je mislio na komunalnu inspekciju i saobraćajnu policiju. Pa dobro, ja moram da vodim računa šta je pitao, ne šta je mislio. Dobro, ja čitam ovako kao što je, sam dobila pitanje. Nema problema, ja kažem, samo moram da odgovorim na postavljeno pitanje. Ja ne znam šta je on mislio, ja odgovaram na ono šta je on pitao. Vidjet ćemo, kažem, ne znam, svakako da ima ta inspekcija komunalna naša i ona mora da radi svoj posao. I tu nemamo nikakvu dilemu. Ako neko ne želi da radi svoj posao, ona neka ide i neka bira neki drugi. Slavica Simić iz Trstenika pita da li će ove godine biti klizalište u našem gradu ili ne i kada će biti osvetljen grad. Ona može biti gotovo sigurna da klizalište neće biti. Evo, to je naš stav. Nas koji u ovom trenutku odlučujemo o svemu tome, jer je to definitivno stvar koja je nama svake godine u prethodnom periodu, ja sad tačno ne znam da li je to 3 ili 4 godine, donosilo deficit, odnosno pravilo trošak, gubitak, čist gubitak od 1.600.000. I ja sam na jednoj sednici Skupštine opštine, da li na sednicama Skupštine opštine ili na kolegijumu rekao, da mi imamo bolju matematiku da tu decu koja se klizaju tamo, a mislim da ih nema toliko, da o tom trošku ne možemo da pošaljemo u Norvešku ili neku skandinavsku zemlju na klizanje. Na mnogo lepša, veća, čak i na neka zaleđena. Pa zašto da ne? Zašto da ne, ali klizalište ove godine definitivno neće biti, jer mi ovde ne želimo da nekom partijskom ili nekom kolegi, biznismenu, kumu, rođaku, prijatelju pravimo posao ovde u Trsteniku, a da pritom svake godine izgubimo 1.600.000. Onaj ko želi da se kliza, bit će klizalište u Kruševcu. Mislimo da to nema ekonomsko i ni jedno drugo opravdanje, jer je jako mali broj korisnika koji to koristi, a jako veliki troškovi. I mi smo u principu mogli za sve ove pare koje smo izgubili i potrošili da kupimo klizalište. To je matematika pokazala, to je direktor sportskog centra apsolvirao na prošloj sednici. Ali radimo na tu temu. Nemoj da mislite da mi želimo da našu decu ovde u Trsteniku i okolnih hendikepiramo time što oni neće moći da klizaju, a imaju pravo da žele i da vole klizanje. Radimo na tome da nađemo klizalište koje će biti bar u 1/3 cene za kupovinu, nego što je to cena za iznajmljivanje klizališta. Pa da se nadamo da će to možda biti za sledeću zimsku sezonu. Ja ne želim ništa da obećavam, samo vam izneo sam ovde jednu ideju, želimo da i radimo na tome, da po ceni koja je od 1/3 cene zakupa nabavimo jedno klizalište koje će da bude u vlasništvu opštine Trstenik, bude montirano u zimskoj sezoni, posle toga deponovano, zašto ne u Zapadnoj Moravi, ako je deponovano neko sa klizalište koje je bilo ovde prošle godine, sa sigurnošću da će biti i ove godine. Montirano ponovo, onda verujte da je realno očekivati. Dobro. Bila su ovo sva pitanja naših gledalaca, bilo ih je dosta, a s obzirom na to da se nama bliže ističe na vreme ove emisije, ja ću vas eto pitati još samo nekoliko pitanja. Koliko će sednica biti do kraja godine? Još. Pa jasno je da će biti još jedna sednica do kraja godine. Ona je planirana za 17. decembar, to je nama jako važna sednica i na kojoj bi trebalo faktički da se donese najvažniji finansijski akt ove opštine, a to je budžet, i nadamo se da ćemo za 17. decembar odraditi sve potrebno
dokumentaciju, sve potrebne odluke i sve ono što je vezano u pripremi sednice, sve materijale dostaviti na vreme i 17. ako Bog da održati tu sednicu, usvojiti budžet, a posle toga ćemo svakako održati jedan koktel za naše odbornike i posle toga je već i Nova godina i Božićni praznici, onda ćemo malo da slavimo, pa onda i od januara idemo u nove radne pobjede. Svakako. Koliki se budžet očekuje za 2017. godinu? Može nešto na tu temu da se kaže? Pa zašto da ne? Mi definitivno nismo budžet završili, mada kontura je tu. Postoje određene želje i čestitke naših direktora javnih ustanova, kulture, sporta, svih ovini koji su budžetski korisnici mesnih zajednica, oni imaju neke svoje lepe želje i uglavnom na svojim željama uglavnom preteraju, tako da nadam se da ćemo sa nekim malim korekcijama na gore ili dole usvojiti i završiti budžet već možda do kraja nedelje ili možda već sutra ili prekosutra, radi se intenzivno na tome. Definisana su neka šetanja unutar budžeta sa jednih pozicija na druge i nema nikakvih tu dilemi, budžet će sigurno biti završen, kažem već koliko sutra ili prekosutra, posle toga ostaje sve drugo što je neophodno u organizaciji Skupštine i najverovatnije kažem da će Skupština, ne želim da definišem tačan datum, jer kod nas je simptomatična stvar da se sve nešto umeđu vremenu pojavi iskrsne, da je trebalo biti urađeno, ali kažem 17. je svakako planirani termin. Pretpostavljam da ima dosta planova za sledeću godinu, pa ja možemo neki od tih planova da izdvojimo? Pa dobro, evo, ja sam već pomenuo zelenu pijacu i to nam je zaista prioritet. I to, kažem, sretni smo da postoji kako, evo tu naši domaći investitori, naši ljudi tu iz grada, naši privrednici i na tim javnim slušanjima i javnim raspravama, oni su bili jako i korektni i konkretni i mnogo smo naučili i mnogo su oni naučili od nas. Znači, tražili smo neko optimalno zajedničko rešenje koje bi omogućilo njima da jednostavno imaju šansu da učestvuju u svemu tome, a nama da sagledamo šta su to njihove potrebe i da nađemo način kako da ih implementiramo u način realizacije toga. Mislim da je najlakše sad da odraditi to na način da to izdamo nekom stranom investitoru, da on odradi taj kompletan posao vezan za zelenu pijacu, onda sutra da ovde on radi po svome i izdaje to onako kako hoće. Mi smo hteli da cenimo neke ljude koji su faktički i stvorili tu pijacu. Ljudi koji rade na Buljoj pijaci su tu pijacu zaista i napravili prepoznatljivom da neko ko želi da kupi nešto od garderobe ili želi nešto da kupi od nekih drugih stvari, može tu da kupi. I ne želimo da to što su oni godinama gradili jednostavno srušimo, da dovedemo nekog drugog koji će tu da sve to što su oni godinama tu cupkali u mestu na onoj hladnoći, radili, gradili neko mesto za ponudu, za potražnju, predamo nekom drugom. Pre svega su nama ovde najvažniji naši građani. Ti ljudi koji dole rade, kako na zelenoj pijaci, tako i na toj Buvljoj pijaci, tako i oni ljudi koji rade u tim okolnim lokalima, jer potrebni su i oni nama i mi njima i tamo na pijaci je svako potrebno. To je mesto gde se susreću i ponuda i potražnja i svašta nešto, tako da je to jedan objekat, odnosno jedna investicija koja će biti ovde vidljiva, prepoznatljiva. Ostaje da vidimo samo način na koji ćemo krenuti u realizaciju i svakako će taj prvi korak biti uređivanje te infrastrukture, a infrastruktura podrazumeva uređivanje svih okolnih ulica, stvaranje prstena dole prema Bos Petrolu, zatvaranje, proširenje ulice pored Živadinove škole, odrađivanje kompletne vodovodne i vodovodne kanalizacije, struje, sve ono što je potrebno za normalno funkcionisanje, a nakon toga ide druga faza, ta druga faza bi trebala da isfinansira tu treću fazu i pokrije troškove prve faze i nadamo se da će Komstan, koji će biti nosilac tog projekta, ako
to bude taj kombinovani model, onda u svakako saradnji sa tim investitorima, našim domaćim lokalnim koji iskažu te potrebe i da ćemo uspeti da i nadoknadimo, kažem, te troškove iz prve faze i mislim da je to, ukoliko je to bude nemoguća misija, onda idemo na varijantu B, C. Varijanta B je strani investitor, kompletna investicija u tom pravcu, ali kažem, još nemamo definitivnu odluku, još ćemo, svakako to mora da prođe i određene opštinske organe koji mora da donesu validne i druge odluke i nakon toga ćemo svakako, nadam se, u narednoj godini krenuti sa tim. Gospodine Atanasković, evo stigao smo i do kraja večerašnje emisije. Dalje bilo možda još nešto što ste želili da kažete našim gledalcima, ja vas možda nisam pitala. Pa dobro, mislim da smo sve rekli. Nešto za sljedeći put, gostovanje, ali da? Tako je, mi ništa tek smo počeli i još ništa nismo rekli. Tek, evo kažem, hvatamo zalet, krećemo da radimo. Biće to još mnogo i prilika i da govorimo o konkretnim stvarima. Ima to još mnogo stvari o kojima ja ne bih govorio, jer zapravo su to još jako neizvesne stvari, ali svakako kad one budu došle na red, onda ćemo u novoj emisiji to pričati o tome nešto konkretnije. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Budite i dalje uz naš program. Prijatno večer.